rekla, mislim to, u smislu da smo prošli pakao, ne samo Sloba ja, nego već i Kristina, može čak i sigurno više nego nas dvoje napolju, tako da, eto, to je moja rekla Sani i Andrijani u Gardeoberu, da ne postoji Sloba Radanović kao osoba na ovoj planeti, da smo u ovoj zadruzi, Kristina i ja kao Kristina Kocki i Luna Đogani odvojeno bez Slobe, da bi ona bila prva osoba s kojom bi se ovde družila i stojim pri tome. Ne, daleko da je nešto ovo sad bla bla bla, što bi rekla Sanja. Ovo je iskreno zato što je Kristina tip devojke, osobe koja je jako slična mojim drugaricama koje su na polju. Ona je opuštena, zanimljiva, zeza se, duhovita je, onako, jednostavno... Šta? Pa i moja drugarica lažu isto. Tako da, ona je jednostavno tip osobe koja meni odgovara kao osoba.